tu ljude koji kao misle da su deo ovoga. Mada, u komentarima mnogo te pominju, vezano za Mensura, kažu da je bio nepošten prema tebi. Pa nije prema ali, meni. Ali, ajde da uzemo i da jeste, šta misliš to? Ma nije prema meni, to vam posla, nema zbog čega. Oni te kako me poštuje ovde i u nekim situacijama je bio i... Onako, bio sam ispošten s njegove strane stvarno ove godine. Mislim da je on najviše prema sebi nepošten. Kako od najvećeg emotivca koji dalje, on je najveća emotivac, dalje nema? To i dalje, mislim, nema. Da on dođe na poziciju da bude izglasan za najnepoštenije. Ajde, ostalo sve. Pa da, mislim da jednostavno ovde mu je drugi put, druga sezona gde je mogao... Treba je malo više da misli na sebe i prema sebi je prvenstveno nepošten, pa onda... Verovatno su i ti koji su su glasali, možda su mislili na sebe, jer to su očigledno njegovi fanovi. Ne, sam svojim postupcima je to napravio. I to je to. Pa dobro, evo... Nisu ljudi mogli da im padne to ovako na pamet ili bilo šta. To je sam svojim postupcima napravio i nema dalje. Sa mnom. Dvojna priča išla. Moj tata mu je trebao, molim te. Zajedno, bilo bi fair da podeliš krivicu sa njim. Ne, najbolje da kažete da je Milica napravila to njega. Pa bilo bi fair da podeliš krivicu makar sa njim, da kažeš da. Zajedno smo to uradili i ispali smo takvi. To na drugom mestu. Kod mene nećete to da znate. Znači, to mislim da je normalno kad je par u pitanju. Da nije bilo drugog odnosa, ne bi bilo ni toga. Znači, on je kriv što je iz veze, on je prvi predstavljao tu ljubav, kosmičku, izašao iz veze, ušao je u drugi odnos. On je pričao za tu ljubav našu, ok, raskinuo si, ja sam kriva, kriva sam, skloniš se iz odnosa, ne da radiš druge stvari, nego da se skloniš po strani. Tako da si svojim postupcima... Dobro, Milice, moraš da znaš da ni njegova porodica, ni... Joj, Ana, ti mnogo žustrije i sa nekom voljom i tekako više komentarišeš ovaj odnos nego svoj. A ja i tekako imam i šta da kažem za taj odnos, ali neću, uživajte u ljubavi. Naravno, kad me voditelj prozove da ću da prokomentarišem, pa znaš kako ti komentarišeš taj odnos? Kao da to jedva čekaš. Gde ćeš sad, ne možeš sad ideš, pusti sad, Dalila puži. Kao da to jedva čekaš, da to ovdje podignu za svoj odnos. Ja da komentarišem, vi ste se ovdje svađali 24 sata, tako da verujem da si ti potajno meni zahvalna što ja ne komentarišem i ne iznosim sve. Aj sad sedi dole i uživaj. Muk, molim te, tvoj odnos kad se podigne dečko tvoj komentariše, ti nemate nigde. Ovaj odnos prva skače. Hvala ti što vodiš u novom odnosu. Ne skače ni on manje, ništa manje. Milice, Mensur. Ja pričam trenutno o ovoj situaciji dole, tako da mene to ne interesuje. Ne pričite to, nemojte vi sa mnom. Znači da si igrate, nisam ni malo glupa ni naivna. To što vi mislite, mislite. I te kako ja mogu da pričam, i te kako mogu da komentarišem druge odnose, neću iz jednog razloga zato što ću sebi da napravim problem. Ja bi mu se komentarisala više vaš odnos, vama ću da napravim problem. Tako da veruj mi da je bolje što se ja suzdržim i što to ne komentarišem. Ja s njim nisam u vezi, apsolutno imaš pravo da kažeš šta god želiš. Pa da, ali ja kad... Ali smatram da se plašiš jer si ti imala povratnu reakciju, zato nećeš da izgovoriš. Ja zna da je imala. Čekaj, Milica, ona zna da je imala. I te kako ona tu ima nešto sa strane gde ona, zašto ona, postoji razlog zašto ona neće da iznese. Ne zato što mene, nemoj da me prekidaš, ne zato što mene voli ili bilo šta ili me poštuje, već ona zna vrlo dobro što ona neće da iznese neke stvari. A što neću da iznesem? Znaš ti vrlo dobro. A što? Znaš ti vrlo dobro. Hoćeš da ti kažem što? Znaš ti vrlo dobro. Hoćeš da ti kažem što? Ti voliš to na ljubu. Zato što ti ovde praviš kaos, jer se sedeš zadnje. A ti brineš za mene. Pa ja prosto ne želim da drugim ljudima remetim. Zašto? Ako ne mora to da se dešava, zašto bi se to dešavalo ako ja iznesem ono što on radi? Tiše! Iznesi, ja sam ti rekla još na nominacijama da nije... I šta si uradila na tim nominacijama? Ja sam tad zadnji put izdala. A nisam... I posle toga, ne znam, ponedeljak je bio. 10 dana nisam pričala ništa. Ne, ponedeljak je bio da sam rekla da je tad nešto pričao što neću reći šta. Dobro, ali nemaš problem, nemam problem da kažeš ti to. Pa ja vama neću da remetim odnos. Jao, i te, Ana, pa budi srećna. Ana, previše si u reality modu, tako da previše si, previše reality za tebe. Milica 17. Veruj mi, previše reality je za tebe. Tako da, ćuti, gledaj svoje postupke, gledaj svoj odnos, gledaj gde ti gledaš, gde je tvoj dečko, kako ponašanje ima tu vezi, kako poštovanje ima tu vezi, i tako to. Nemojte pričati o mojem, o mom odnosu, o mom poštovanju, i tekako, veruj mi da i tekako znam. Jel ti dobro? Kada sad ćeš gaš, Milice, bila si u pravu. Kao što sam ja tebi rekla za neke stvari. Jel ti dobro? Vidjet ćemo. Jel ti dobro? Ajde, Milice, jebote, šta te boli kura? Ne razumijem šta me... Ajde dole kod partnera. Mislim, ima ih više, ali ajde kod...
partner. Dobro, ajde jebote. Ja kad budem... Ja bi, ja izbjegam tebe da komentarišem. Nikad te ne komentarišem. A ti komentarišeš mene i moj odnos. Jel mene voditelj prozvao? Jel me prozvao za reč? Ja mislim da ti treba da komentarišiš, jer ti si najčešće pomenuta u ovoj anketi. Milane, on komentariše moj anđel... Da je zbog nje mesto nepošto. Ti komentarišeš moj i njegov odnos i kad te niko niti prozove, niti bilo šta. Niti ti koji ikad traži da dobacuješ, da peckaš ovo ono gađanje i tako to. Tako da je tišina malo dole. Kažu gledalci da je čak mesur u nekim situacijama nepošto jer se meša i u njihov odnos i kod Mateje i Anđele u posljednje vreme i kod Aleksi i kod Dejana. Pa da, evo ne znam da li ima neki ljubavni par da se to ne meša u nečiji odnos. Pod grobom i tatinu ga ne mišam se. Nemoj mi se, molim te, užao mi to. E, kad meni njegov kada se mišam, mešić je ne... Milane, kada si kod Viki... Kad sam trebao da se mišam i da budem u priči, nije me zanimalo. Koliko me zanima sad. Da ulazim, pogotovo s Dejanom, centar dobar. Ajde, beži. Dobro, da sam tio da mu ulazim, možda bi mu ulazio ranije kad mu je najviše smetalo, kad bi... Što sam imao priliku... Ajde, čujemo Milicu. Milicu, možeš završiti. Imam posla da ja ulazim nekom u odnos, Milane. A ti, samo me saslušaj, molim te. Ma ne zanima me. Pa ti nemoj da radiš stvari da bih ja mogla da komentarišem. Ma naravno, upravo si. Da ti ne radiš stvari, ja ne bih imala šta da komentarišem. Šta ti se? Nije ti šta da iznosim. Ja nadam šta ti ja to radim, Mili. Milice! Dobro, čućeš možda. Vidim da otprilike si očekivala mesora na ovoj listi. E, iskreno, Milane, nisam očekivala. Onda ti faca je drugo rekla, izvini. Samo, jeste, Isko je takav prema meni jedino, jer ne gledam šta radi sa drugim ljudima. Mislim, kako se ponaša i slično. On šta radi, ja mu kažem nekad, mensure, nemoj, pogrešno će se shvati. Sam sebi upada u stomak, ne guram ga ja, ne gura ga ni Đedović, ni Sandra, ni niko. Sam sebe gura u to. Tako da... Što se tiče mene i našeg odnosa prema meni je ispao takav jer je u odnosu pričao jedno, onda je rekao da izlazi iz tog odnosa zbog mog ponašanja opet i Šaje jednostavno vidimo kako Sara ima ponašanje prema njemu, pa on i dalje priča da je voli i da ne može biti sa drugom devojkom iako se sve dešava. Iako kad izađu iz odnosa pa opet on ne ide dalje nego i dalje stoji za toga da je voli. Tako je i on da je stvarno tako, on bi ostao pri tome da me i dalje voli, da je kao što je predstavljao to tako, a ne bi išao u drugi odnos. Tako da prema meni je i tekako ispao takav. Možda gledalci što se tiče našeg odnosa koji je sada. Da li ti misliš da je pošteno to što radi prema tebi? Pa čekajte, ljudi, molim vas, slušamo sad evo. Ja sam rekla da mi da gledam da što prije kod Darka sam rekla da hoću da imamo razgovor, on i ja. Tako da više ovaj odnos... Ne, nisam se razbesnila uopšte. Dobro, rekla je to kod Darka. Rekla sam i njemu sinoć da hoću ovo da vidimo što pre, da rešimo. Da je na čemu i... Nedelju, dve, da pustimo i hoću, ako hoće, ako neće jednostavno da uđe u neki odnos, onda doviđenja, prijatno svako na svoju stranu, kut koji, mili moj. Samo vi okom, ja ću neka on radi šta hoće. Ja da dolazim u neprijatne situacije i slično, da se komentariše i slično, njegove provokacije, njegov osmeh, njegov ovo, njegov ono, ne interesuje me stvarno i ne želim to uopšte da komentarišem. Ne smijem da sjedim ni sa jednom djevojkom da se ne bi protumačilo i da ne bi neko rekao da se ja miješam u te veze. Da, zato što si sa mnom u ovakvom odnosu. Ja ne želim da dolazim u neprijatne situacije. Znači, ako si sa mnom u ovakvom odnosu, imaš da ispoštuješ to što ti kažem ili nećeš. Ako hoćeš, pričam, mensure. Ne radi se o tebi. Ja ti kažem, ukoliko nećeš da ispoštuješ mene, izvoli sve devojke, mene ostaje po strani. Prosto, jednostavno i najlakše. Ja mislim da tu... Tako je nerazumna, ovo je nerazumna. Ne, ja sam razumna i tekako sam ja razumna, mensure. Ti vrlo dobro znaš koliko sam ja razumna. Daj, molim te! Ja da nisam razumna, ja ništa od ovoga ne bi sad bila ovdje, razumem? Ne lupaj, molim te, gluposti. Ne, ne lupam gluposti, nego ti kažem. Tako da, izvori, ili ću da poštoš mene ono što ja kažem zbog ovog odnosa, da ne bi dolazili ni ti, ni ja u neprijatne situacije. Kako je situacija kad ja ništa ne radim? Ili ćeš da se skloniš od mene, izvoli sve devojke, sedi, smej se, jedi, šali se, radi šta hoćeš, ne interesuje. Ali ja provodim vrijeme sa njenim drugaricama kad šednem da pričam. Dobro, Nevena, Mima. Nema Mime. Marijana, sve to nema sve. Marijana, Nevena, Aleks. Sa Aleks je najbliži posljednjih dana. Aleks mi je draga, ne u tom smislu me ne zanima. Ne zanima me djevojka u tom smislu, ali ljudi. MC Aleks, ne ova, da znam. Manje od mjesec dana pomirila jednoj osobi da je ispitivala mensura i da je mensur rekao da je poslije nje, da poslije nje bi jedino bio sa Aleks, da je Aleks njegov fizički tip i da po karakternim osobinama mu je to rekao. To je to rekla jedna osoba. To su fore, matorine. E, matora. Matora, to nisi spomenula. Ja mogu da kažem ako će se javi osoba koja... To nisi spomenula dok
ipak nije stiglo pitanje za mesto na jaja. Za koje imaš visoko mišljenje, sinoć mi je rekla ta osoba. Za koje imaš najbolje mišljenje. Nisam se ja poverila ni jednoj devojci. To nikad u životu. Ne, za EPSI, Alex, ali više nema ona mišljenja. Više o njoj. Anđela smatra isto da ja idem u pub zbog mentora. Tu cela kuća smatra. Da, pa kako da nije, jebo ste, život je jebo. Ne smije niko ni sa kim da se druži. Ja majstoru ni jednog trenutka, Alex, nisam zamerila. Moguće to. Koliko puta su... Prvo ja uopšte, evo, mogu, ja sam ja došla. Dobro, Milane, ja sam završila. Hvala ti, mesor je na redu. Mesor je dobroveče. Ajde, čujemo, eto te na drugom mestu. Okej, ma nema veze, ja neđe očekujem svako obiranje kad dođe, ja neđe očekujem sebe. Sem kad je nešto, eto, tako pozitivno, neiskreno da ti kažem, ono... Tišina! Najiskrenije to ne očekujem. Zašto sam i... Vjerujem da sam nefer u nekim situacijama ispao prema Milici nefer, ali da sam... Da sam u suštini... Samo malo. Čekajte, amator Alex, pričat ćemo o lezbijkama u pretresu. Da sam nepošten, jel tako? Da sam nepošten prema Milici, nisam nepošten. Nisam, to je suština da nisam nepošten prema njoj. Možda nisi hteo da budeš. Jer, kako se zove, Milane, da sam bio nepošten, da Čekaj, sam htio da budem nepošten, ja sam mogao da uradim neke stvari mnogo brže i da se okanem nje mnogo laganije. Razumiješ što ću ti kažem? Htio sam do maksimuma da ispanem pošten i da ispoštujem maksimalno kad sam izlazio iz tog odnosa, taj odnos i nju samu da... da pripremim, da odvojim nekako... Tako radiš u spoljnom svetu? Ne, naravno ne. Da ne, Milane. Zato što se ovdje... Specifičnije su, drugačije su okolnosti, Milane, ođe. Prosto živiš s nekim ljudima, malo je teže živjeti s nekim stvarima ovdje u zatvorenom prostoru nego to je činjenica, to je tako pa je tako. Ne možete sa četiri djevojke bivše i jednom sadašnjom živjeti u istoj kući, to je nemoguće. To je neizvodljivo. Dobro, ja, na primjer, to nije. Kad bi ušle sve tvoje bivše iz 5 sezona, ti bi ovdje imao svoj šov. Ja bi imao svoj reality. O, lepo to sve odradi. Ne, stvarno, Milane. Kad su u pitanju djevojke i miješanje u veze, ja se stvarno ne miješam u veze, Milane. Ja se stvarno ne miješam u veze. Jer evo, ispada na kraj da ja ne mogu da sjednem ni sa jednom djevojkom da porazgovaram, a da to ne djeluje kao da ja muvam, da se ja njoj nabacujem, da se ja tu miješam. To svaki put ispada tako. Svataš, Milane, da ja bi bio mnogo konkretniji u tim nekim stvarima da hoću i ne bi odustajao i zaustavljao bi se i ostvarivao bi komunikaciju sa njima otvoreno pred njima ili pred njihovim partnerima. Ja znam da budem jako dopadljiv i neke, imam ja neke momente koji ne ostavljaju tako ravnodušnim ili ravnodušne te partnere u kojima se oni nalaze. Mogao bi da čačkama, znam da imam, znam da neke stvari, ali nije ni bitno. Stvarno ne miješam se niđe, nije mu interesu, neću da Dobre, se da kvarim nikome ništa. Milane, neće niko stvarno to živjeti od mene, pogotovo ne neki ljudi koji su u tom situaciji se... Aleksi, si osjetila da se umešao? Evo odmah možeš sad da ubaciš se. Ma nisam. Ma nisam. Ana, si osjetila da se umešao? Anđela, jel se umešao odnos tebe i Mateje? Mislim, iskreno jeste, Milane. E, dobro, nastavim. Mislite svi iskreno nije, da jeste tako. E, pa zbog toga ti kažem. A ja ću vam se zakletu šta god hoćete da nisam. Nemojte, ljudi, molim vas da kažeš jedno što je ja tako seljačko. Ja ne znam kako da ja vama dokažem da vam se, ja jeste, slažem se. Ružno je. Ružno jeste. Ali ja ne znam kako da im dokažem da se ja nisam miješao. Šta imaš da dokazeš? Kažeš šta jeste, šta nije. Tako, ti reći svoje. Dobro, ja sebi iskreno znam kako je kad sam ja u pitanju. Ne miješam se. Prosto, evo, ja sam našao, evo i Sanja je tu bilo. Evo sad moram da te podsjetim da si ti rekao da brata strpaš u sanduk mrtvački ako se progovoriš sa njom za sat vremena. Ne, da, ne, to nisam rekao. Ne vidio brata ukopa, brata, ako se pomirim s njom. Da. To sam ja rekao, za pomirenje. Evo, na nominacijama. Mislio si pomirenje kao vezu. Pomirenje kao vezu. Okay. Kako se zove, Milane... Zato ti kaže, nemojte se kleti. Da, ukopa brata, to tako sam zakleo. Tako da. Je, da. Evo ovako, a ne znam zašto ja ne bih mogao, meni dobro dođe nekada da se družim, a pritom su to njene drugarice. Nemo se onda ova nada. Razumiješ? Samo malo, čekajte. Samo malo. Ja se sa Alex, ona dođe u pub kod Đoleta, ne kod mene. Dobro, nije do sad dolazila.
Pa dobro, Milane, tamo je i Mića. Đole je zanimljiv lik. Ne znam zašto to ljudi odmah gledaju na taj način. Svataš? Ona je isto tamo, Nevena dođe. Neka je imala sex 7 dana. Ja s Alex porazgovaram, a pritom njena, kad sam ja, prije nego što sam ulazio, njena drugarica Olja mi je rekla da ukoliko bude Alex, a pritom mi nemamo nikakav odnos, zdravo radi Milice, šedro porazgovaram. Da, Olja Bajrami. Rekla mi je, obrati pažnju, pomozi ako je bude nešto trebalo, budi tu za nju. Kako se sad sjetio kad se razišla? Nisam se sad sjetio da budem tu njoj, ja nisam potreban kao osoba u njenom životu koja će joj pomoći za nešto. Ja se prosto nađem, splet okolnosti je takav da se nađemo u istim trenucima na istim mjestima. Stvarno jeste. I obavimo razgovor, ona je zrela osoba. I kad s njom čovjek razgovara, osjećam da me razumije. Svaćaš, osjećam da te razumije u razgovoru. Da te ne sluša površno, samo da te sasluša. Nego taj jedan razgovor koji se desio, Tanja je bila tu, Nevena je bila tu. Pričali smo u pubu više, ja sam ispričao i na intervju i u pubu tamo kad smo sjeli o nekim stvarima koje mene muče. I da ih ne ponavljam jer ja ne planiram svoja izlaganja, već ih govorim iz glave onako u trenutku kad imam da kažem, kad mi dođe, ja tako pričam i često se desi da ja ne mogu ni da ih ponovim zato što ih iz glave tako, zato što iz glave izlažem. Da sam iskreno nešto specijalno nepošten ispao, možda sam u nekim situacijama više obećavao, pa u tim situacijama... Pa kad obećaš, ne uradiš i to je nepošteno. I to je nepošteno, ja se slažem, Milane, s tobom. Nepošten sam, eto, ispao mnogo puta u raspravama sa tobom. Ne, to iskreno. Ne računajte, ljudi, ja sam ovdje... Zotan, ja niti se ljutim na vas, niti išta. Dobro. Samo da me ne vređate. Hvala, super. Ne, ja tamo vam poslije. Da. Ovo ostalo rasprave, konstrukt, normalno, ljudi. Da. Pa ja znam, ja sam ovdje sedeo gdje ste i vi. Ja sam nepošten prije svega, Milane, prema sebi. E ovako, sad ću ja ti kažem zašto sam ja nepošten prema sebi. Zato što ja sam radio sa samim sobom dosta dugo dok sam bio na polju. Slušam te ja, dok sam bio na polju. Dok sam bio na polju, radio sam dosta sa sobom i planirao sam drugačije malo sve. A vidiš, znaš, Bog nikad se smije dok mi pravimo čeka. Planove. Sebe sam tako sam sebe sputao, tako sam sebe sačekao. Ne znam zašto, ali tako sam spreman bio. Samo da si se malo zabavljao makar. Tako sam spreman bio i tako sam došao spreman. Svakako u smislu da znam šta je moj cilj, da idem samo ka tome i da me ništa ne poremeti. Znaš, da ne dovedem sebe u situaciju da moram opet da lupetam, ali ja sam nešto što, eto, to ne znam kako ću se boriti s tim, preteško, jer to sam, to mene mnoge stvari bole i sa mnogim stvarima se kako se zove, borim. Zna Stefan, mi smo vodili razgovor prije nego što smo ušli ovdje, kako bi trebalo moj boravak da izgleda ovdje, eto, malo sam skrenuo s tog puta, iz tog, kako se zove, smjera u koje je bio zapravo planiran. Ali dobro, nadam se da neću, ne znam, ni ja napraviti neke veće i ozbiljnije greške. Trudit ću se makar da ne napravi neke veće i ozbiljnije greške koje će mene koštati dosta i koje će koštati kako se zove, ljude oko mene. Sad manje više to, eto, nepošten, što ću. Nisam ni ja pošten u potpunosti. Ne mogu reći da sam pošten. Ni moralan. Dosta situacija nisam ispao pošten. Pa da sam najmoralniji čovjek. Ja bi bio sada kući i bio u potpunosti, ne kažem religiozan. I bio bi onako, tamo vodio bi se nekim drugim stvarima, išao bi u nekom drugom smjeru da sam u potpunosti sad, da kažem, moralan i čuvao bi se za neke brakove. To su neke stvari, morale, druga stvar. Ali, hoću ti kažem, to je moj način razmišljanja i to buni ljude, ali dobro, nije ni bitno. Evo, to je to što se mog izlaganja tiče. Da ne davim i da ne gušim. Pravo 7 dana. Hvala ti, Mesure. To je bilo to, ako imaš nešto da me pitaš. Ne, hvala ti. Okay. Mesure, na drugom mestu. Sad ćete čuti ko je ubedljivo pobedio kao najnepošteniji za drugo.